dobro ste došli, znači niko neće da primi pregled. Kada primim pregled? Bro, svi moji doktora. Znači, Briku. Anđela, zovim Miloša kod mene u kancelariji odmah. Ma ne zanima me, ja imam pacijenta, Miloš, jedan nek primi on. Dobro, da vidim zašto niko od vas nije htio tu za primi pregled. Ma ne zanima me, znači ja imam sam pacijenta, što ti nisi primio? Što sam jeo, mogu da jedem, brate. Što nisi jeo kod kuće, ne imam? Pa zato što volim Alo, bre, nemoj se svađati kao da nije ovo pijaca. Nije, ja nisam ni doručkovala još. Pa dobro, Anđela, Onda ti si ne onda- jedeš, brate, nema ni potrebe. To je druga stvar, zašto nisi primio? Zato što sam teo da jedeš. Kaži mi se sa 100 eura oboje odmah sada, a ako se ponovi kazna 500 eura da ostavite ovdje odmah taj dan. Pa najče ćete mi uzeti sa cijelu platu, kako ću ja da se sređujem, feniram, radim botoks i ostale stvari? 100 euro, mislim, ni za šta, ali okej, uzmite mi celu platu slobodno. Ma neću da vas gledam uopšte naravno 3 dana. Ajde, napolje. Bravo! Pari, jel dijelite sa mnom? Delimo na pola, tebi Može, hvala, živi bili! Brat moj. Vi vidite da ja jednem, brate, u ovoj ordinaciji ne može da se doručkuje, ajde.